Ljudi i dobrodošli u drugi vlog iz Venecije. Javljam vam se sada posle jako napornog dana i ovo je bio prvi zvaničan dan na fakultetu. To jest, juče je bilo neko predavanje, ali sam to slušala online zato što nisam na vreme bukirala svoje mesto. Pa pošto u toj auli, na primjer, ima 36 mesta, a nas je oko 60-ak na smeru, plus još i studenti sa strane koji su na razmeni, zbog korone prosto imaju taj limit i onda imamo neku aplikaciju gde zakazujemo svoja mesta. Morate biti brzi, inače slušate online. Tako da juče nisam to uradila, mada nije ni postojala opcija da se zakaže za jučerašnji dan, jer mnogo nas nije znalo da imamo taj kao intenzivni kurs ove nedelje. Evo, kad sam već počela da pričam o fakultetu, u ovom semestru imamo 3 predmeta. Imamo studio i 2 teorijska predmeta, tako da ove nedelje imamo intenzivno studio svaki dan od 9 do 3 popodne i onda od sledeće nedelje ga imamo po normalnom rasporedu, to jest sredom i četvrtkom. Juče smo imali neke prezentacije u vezi sa lokacijom, danas smo isto imali prezentaciju, a onda smo gledali video koji je svako od nas morao da snimi za danas. Jako je bilo neprijatno kada vas onako mnogo ljudi gleda, i ovi koji su online i ovi koji su tu uživo. I onda mi drugarica kaže: Ana, ti si youtuberka, tebi ovo ne bi trebalo da bude neprijatno, kao ajde svima nama, ali ne tebi. I ja rekao: pa da, ali drugačije je stvarno kada neko gleda dok ste vi tu, pogotovo kao da li sam uopšte rekla to što treba da kažem, da li sam promašila temu. I to smo u stvari juče radili kako bismo mogli da upoznamo jedni druge i onda na taj način da izaberemo s kim ćemo biti u grupi za projekat. Mada eto, ja sam za sad sa tom drugaricom iz Jermenije, s kojom sam se čula još i pre nego što sam došla ovde. I pitala nas još jedna devojka koja je iz Austrije, mada ona je na razmeni. Pa eto, na kraju smo onda nas 3 u grupi. Nadam se da će to biti zanimljivo. Lokacija nam je New York, zapravo Staten Island, tako da to može biti jako zanimljivo. Čudno mi je s jedne strane što mi je lokacija kao mesto koje ne mogu trenutno da posjetim, jer uglavnom sve što sam u Beogradu na fakultetu radila bile su lokacije prosto u Beogradu i onda smo uvek morali da idemo, da obilazimo lokaciju, da nekako gledamo iz više različitih uglova i da neke svoje impresije pravimo na osnovu toga što smo videli. A ovdje je ipak drugačije, jer sada imam eto New York kao lokaciju koja je svakako specifična, jer to što uradimo treba kao da utiče na ceo grad, mada još uvek nismo krenuli u neko razmišljanje u vezi sa projektom, tako da to ćemo raditi od sutra. To je na kraju danas trajalo do 3:30 i onda sam od 4 do 7 imala drugi predmet, to je bio neki teorijski predmet, zapravo zove se Theories of the City, i tu nam je profesorka prvo držala predavanje i onda su nam neki bivši studenti pokazivali svoj projekat. To baš nije bilo toliko zanimljivo, ali možda i zbog toga jer sam stvarno bila jako umorna i gladna, prosto ceo dan sam samo sedela tamo. Moram priznati da mi se unutrašnjost fakulteta više sviđa na mom starom fakultetu u Beogradu, jer je to ipak kao starija zgrada i sve unutra onako lepo i belo, ali nije ni ovo loše. Nekako kada gledam ovu zgradu od spolja, ima malo neki Harry Potter vibes, ne znam zašto me uopšte podsjećam, možda zbog boje. Tako da to je bio današnji dan na fakultetu. Onda sam otišla da večeram, to jest uzela sam neku picu za poneti u gradu. Bila je jako dobra i to mi je u stvari prva pica od kad sam stigla u Veneciju, mada ajde kao tu sam 5 dana, nije ni to previše. I da jutro sam se u stvari probudila u 7. Morala sam u stvari u prvih 8 dana od kako sam ušla u zemlju da dostavim dokumenta za boravišnu dozvolu, tako da sam dobila termin tek u martu da idem u policiju, to je u stvari kao migracija manje više. Tako da sam jutro strčala na 2 različite strane, pošto ne primaju to u svim poštama, već samo u nekim, da kažemo, glavnijim. I onda sam morala da idem čak do Trga Svetog Marka, od kog mi i nije kasnije baš toliko blizu fakultet, ali na kraju sam stigla na fakultet oko 9:30 i dobro, još uvijek nije počelo bilo predavanje. Tako da sam sve stigla, to je dobro. Primetila sam da sam nekako umornija ovdje, verovatno zato što mnogo hodam, ali čak i ne primećujem toliko tokom dana, već onako kad dođem i legnem i samo odmah mogu da zaspim, bez obzira da li je 10 uveče ili 12. Sad moram ovdje da završim neke obaveze, nemam ništa za sutra za fakultet, što je super, i da operem kosu kasnije i malo da se relaksiram. Nadam se ćete uživati i u ovom vlogu. Idem sad, pa se vjerojatno čujemo onda tek sutra. Ja, da, zaboravila sam da vam kažem da sam dobila cimerku, samo sam prva 3 dana u stvari bila sama i za sada se super slažemo, mislim, mnogo je fina devojka. Iz Mađarske je, ali je svoje osnovne studije završila u Londonu i onda je kasnije još nešto živela i po Italiji. Tako da 3 godine je starija od mene, ali zaista ja sam mislila i da je mlađa zato što stvarno mladoliko izgleda. Mali update oko cimerke, više nisam sama, tako da možete vidjeti da je i ovaj drugi krevet namešten.
Zdravo, evo me na pauzi između dva predavanja. Sad sam imala studio od 9 do 3 opet danas. Cijele nedelje imamo tako. Jutro smo imali prvo neka dva predavanja i zatim sada vežbe. To je daju nam neke zadatke i onda smo limitirani vremenom pa moramo brzo da razmišljamo i radimo. To baš i nije toliko lako kad vam daju tako na brzinu da sve smislite. Za sada nas je 4 u grupi, tako da eto, podelili smo nekako posao. Pa ne znam da li će nam to ocjenjivati ili ne, nisu nam još uvijek rekli. Jutro sam išla do neke kancelarije ovdje da potpišem neke papire koje sam slala za stipendiju. Tako da sam im sad samo donela originale i otišla to da potpišem. Ali ono što se može očekivati od mene je da nešto zaboravim. Tako da sam zaboravila pasoš tamo. I onda mi je ova žena javila da dođem kad stignem da ga pokupim. Eto, idem sad dok mi ne počne ovo predavanje, imam sat vremena pauze. Možda ću usput nešto da jedem, ali i dalje nisam isprobala menzu. Tako da to moram danas, svaki dan odlažem. I eto, to su današnje aktivnosti, fakultet, obaveze i sve u krug. Ove nedelje imam malo vremena za odmaranje i uživanje, ali nadam se će sljedeće biti bolje. Sad sam došla kući 8 sati, je kao i obično ovih dana stižem kasno, ali eto, opet sam imala studio od 9 do 3 i sutra isto. I onda sljedeće nedelje imam samo 2 puta nedeljno studio i tako sada narednih nekoliko nedelja. Danas smo opet imali neka 3 zadatka da uradimo, s tim što smo imali 2 sata za sve to. Ne znam na kraju nikako je ispalo, u posljednjih 10 minuta mislim da smo uradile 50% stvari, jer je stvarno malo nemoguće, ne znam kako se druge grupe snalaze, ali nije da se mi nasnalazimo, nego je stvarno baš onako intenzivno i morate brzo da razmišljate i da radite. Nakon toga sam imala onu pauzu od sat vremena i onda sam imala 2 sata predavanje. Maltene je neka vrsta ekonomije, što je super za osobu koja se apsolutno ne razume u ekonomiju. Jedina stvar koju znam da radim je da štedim pare, što je valjda i najbitnije, ali dobro, naučit ću valjda kroz ovaj kurs i neke nove stvari. U suštini ja sam mislila da će biti mnogo dosadnije, ali profesor je stvarno super zato što nam za sve daje neke kao primjere iz života. To je bio današnji dan na fakultetu. Nakon toga sam onda sačekala još jedno sat vremena da se otvori menza, pošto se otvara za večeru kao u 7. Mislila sam da će mi menza olakšati eto posao u nekom smislu, ali izgleda da neće. Verovatno je super kada vam je besplatno, pa kao samo odete i jedete što god vam daju, ali ja sam ono što sam vam snimila malo preplatila 8 evra. Duša me boli za te pare koje su otišle na to. Evo, sad sam prvi put bila u životu u menzi, bilo kojoj. U Beogradu nikad nisam otišla jer sam prosto živjela tamo i moja mama je uvek kuvala. Ne znam da li je vama jasno, ali ja za 1 evro ovdje mogu da kupim 500 grama paste i za još 1 euro da kupim teglicu pesto sosa i da to jedem 3-4 dana. Znači za 2 evra ja mogu da jedem 3-4 dana, a ja sam sad uzela ovo za 8 evra. U slučaju da dobijem stipendiju, ali to ću saznati tek, mislim, u novembru ili u decembru, mislim da se onda dobija besplatno menza. Kad ste čuli moje današnje muke, možemo da nastavimo dalje ovaj video. Mama i tata su mi malo preposlali stari laptop da bih mogla da ga koristim dok ne sredim ovaj novi, jer mi očigledno svi programi krešuju, a ne samo program za editovanje videa, tako da moram iz početka izgleda da instaliram Windows i sve žive programe, ništa me ne pitajte. Preko sutra mi je rođendan i to je isto super stvar, ali ne znam da li ću snimati u ovom vlogu ili ne. Inače, danas imam Miši rođendan, to jest ja mu slavim dan kada je došao kod nas. Tako da je danas 3 godine tačno i moja mala bebića je sad sama u Beogradu. Znate kako je ljut na mene. Mislim, realno ja da sam mačka bila bih ljuta na vlasnicu koja me je ostavila i otišla da živi svoj život bez mene. Ali kao što vidite, ja po cijelo dan nisam u sobi. Dom nije pet friendly, tako da i da živim u stanu, Miša bi ovdje bio cijelo dan sam. Zvala sam ga na video poziv i jako ga često zovem na video poziv, nemojte da se brinete, ali je ljut na mene. Možda mi nekad i oprosti. Idem sad da se istuširam i da pokušam da editujem prethodni video, pa se čujemo posle ili sutra. Dobro ljudi, evo me ovdje sada na Trgu Svetog Marka i danas je moj rođendan. Trenutno čekam drugaricu da dođe pošto smo se dogovorile ovdje da se nađemo. Želim ovdje da se slikam sa balonima i još smo se dogovorile ujutro malo ranije dok još nema mnogo turista. Ali pošto je subota, naravno možete vidjeti iza mene da i dalje ima mnogo ljudi. Mada nije strašno, opet nije neka mnogo velika gužva, tako da mislim da će ispasti lijepo sličice. Danas nemam nikakve planove osim da uživam i drago mi je što je moj rođendan u subotu.
Nadam se da čujete i ovu prelepu muziku u pozadini. Ovdje je toliko lijepo i obožavam što je ovdje svaki dan sunčano. U ovih 8 dana koliko sam ovdje za sada, možda i jedan dan nešto bilo malčice oblačno, ali zaista svaki dan onako divno sunce i lijepo vrijeme. Nadam se da ćemo se danas zajedno lijepo provesti. Ljubim vas puno i čujemo se poslije. Kadru. Sad je 5 sati, cijelo jutro i cijelo dan u stvari sam bila sa jednom drugaricom. To mi je ova drugarica iz Jermenije koju sam upoznala drugi dan nakon što sam došla ovdje. Tako da smo se prvo našli na Trgu Svetog Marka, tu sam se ja slikala, snimila sam se nešto na kratko i onda smo nastavile nadalje. Nismo ni imale pojma ni gdje ćemo da idemo ni šta radimo, ali smo na kraju sjele na jedan trg koji je blizu našeg fakulteta i tu smo jele i pile Aperol Spritz. Danas sam prvi put u životu u Italiji jela lazanje, uglavnom sam jela samo kada moja mama pravi. Ali eto, stvarno su bile jako dobre i ovdje. Evo i baterija mi je prazna, samo sam htjela da se javim i da vam kažem da sad idemo do plaže. Zato sam i došla ovdje da se presvučem i ona je prosto otišla svojoj kući pa treba uskoro da se nađemo. Do sada je baš bilo zabavno i jako sam srećna što imam priliku da ovdje proslavim svoj rođendan. Naravno i da živim ovdje u ovakvim trenucima. Živjeli za to, iako sad pijem kafu, ali vjerovatno ću kasnije da se prebacim na nešto malo drugačije. Nije svaki dan 22. rođendan, osjećam se malo staro, ali nadam se da će to ubrzo proći. Vidimo se poslije. Stvarno jedan jako divan dan kao što ste mogli da vidite i na prethodnim snimcima. Malo pre sam onda eto opet otišla do plaže, to je ostrvo Lido di Venecija. I onda smo se vratili ovdje do Venecije, do glavnog ostrva, da se nađemo sa ostalim ljudima koji su isto sa našeg smjera. I ova drugarica s kojom sam danas bila cijel dan, onda je rekla da je meni rođendan, tako da su svi na sred trga počeli da mi pevaju happy birthday. Tako da sad cijela Venecija zna da sam ja proslavila rođendan, ali dobro, bilo baš slatko. I eto kada smo proslavili i moj rođendan koji je eto 16. oktobra. Ne znam kada će izaći ovaj vlog, nadam se uskoro kroz nekoliko dana, ali moram sutra prvo da sredim i za ovaj prethodni vlog neke stvari. Tako da će tek izaći taj prvi, pa ovaj drugi, nadam se sad do kraja nedelje. Vidjeli ste već da je meni bilo lepo, ne moram ništa dalje ni da vam pričam, ali nadam se da i vi uživate u kadrovima iz mog novog života. Ljubim vas puno, čujemo se uskoro u sljedećem vlogu, idem sad da spavam. Ćao!